O svojim izuzetnim rezultatima u sezoni 2016-2017 govori za naš program Izabela Lupulescu, juniorska reprezentativka Srbije i peta na rang listi najboljih u Evropi. Bila je dosta uspešna godina sa ekipom Obilić Aleva iz Novog Kneževca. Osvojila smo titulu ove godine, prvaka Srbije. Takođe sam bila državna prvakinja pojedinačno i u miksu sa Aleksom Adamovićem i takođe sa Sabinom Šurijan smo bile državne prvakinje u dublu, ali u seniorskoj konkurenciji. Na poslednjem ovom turniru na Evropskom prvenstvu osvojila sam dve bronzane medalje u ekipnoj konkurenciji i takođe u dublu sa Sabinom Šurijan. Takođe sam saznala ovog meseca da sam peta na evropskoj rang listi i da sam se kvalifikovala da igram top 10 Evrope, gde će igrati 10 najboljih igračica Evrope. Top 10 se ove godine održava u Engleskoj, a Izabela o svojim konkurentkinjama za titulu govori. Tamo nas ima 9 najboljih igračica Evrope, 10. ulazi kao igračica te države, tako da od nas 9, ja mislim da svaka svaku može da pobedi i tamo se ne zna ko će osvojiti, tako da sve to neizvesno. Od izobilja medalja prošle sezone Izabela ipak izdvaja one izvojevane na šampionatu starog kontinenta. Bilo ih je mnogo, ali izdvojit ću evropsko prvenstvo, ove dve bronzane medalje, zato što mi je ovo poslednje evropsko za juniore i jako mi je drago što sam uspjela se vratiti sa dve medalje kući. Ostaje samo žal za evropskom medaljom i u pojedinačnoj konkurenciji. Očekivala sam bolji plasman u pojedinačnom delu na evropskom prvenstvu, jer sam imala otvoren žreb za ulazak u četiri. Izgubila sam od Nemice, Zeger, 4-2, gde sam vodila 2-0, a nekoliko dana pre toga na istom turniru u ekipnom delu sam je pobedila 3-0. Tako da mi je to malo krivo, ali šta je to je? Izabela Lupulescu ističe i finale play-offa gde je njen sadašnji klub Obilića Leva uspeo da u dramatičnom i dinamičnom meču savlada Novi Sad. Dve uzastopne godine pre toga u Nireji Izabeli i treneru Nikolaje Lupulescu je finale izmaklo porazima u polufinalnim okršajima. Finale je bilo jako neizvesno. Drugi meč je trajao 6 sati. Prvi meč smo mi kući izgubili, vodili smo 2-0 u mečevima i Dragana Vignjević je vodila 2-0 u setovima, međutim uspele su da preokrenu taj meč. Izgubili smo 4-3, zatim smo u Novom Sadu mi njih pobedile 4-3 i na kraju smo kući slavile sa pobedom 4-2.